Miroslav Antić, Plavi čuperak. Plavi čuperak obično nose neko na oku, neko do nosa, ali ima jedan čuperak plavi, zamislite gde? U mojoj glavi. Kako u glavi da bude kosa? Lepo, u glavi. To nije moj čuperak plavi, već jedne sanje iz 6A. Pa šta? Videćeš šta. Kad jednog dana čuperak nečije kose tuđe, malo u tvoju glavu uđe. Pa se umudriš, udrveniš, pa malo, pa pocrveniš, pa griskaš nokte i kriješ lice, pa šalješ tajne ceduljice, pa nešto kunjaš, pa se mučiš, pa učiš, a sve koješta učiš. Izmešaš rotkve i romboide, izmešaš nokte i piramide, izmešaš leptire i gradove, i sportove, i ručne radove, i tropsko bilje, i stare grke. I lepo ne znaš šta ćeš od muke. Sad vidiš šta je čuperak plavi, kad ti se danima mota po glavi. Pa od dečaka, pravog junaka, napravi tunjavka i nespretnjaka.